96 učenika ove godine završava osmi razred u osnovnoj školi Posavski Partizani. Većina njih još uvek sa sigurnošću ne zna u kojoj školi će nastaviti školovanje, ali ono što im je u oči završnog ispita bilo najvažnije je to da zablistaju na maturskoj večeri u prvom odelu, svečanoj haljini sa buketima cveća. Ja sam dobila drugarica s treninga. Znači od drugarice? Aha. Ja odpratio sam otvorila. Je li to iznenađenje ili to sad mora tako? To je pravilo? Pravilo, a i iznenađenje. Iznenadio me poklon drugarica i jedva čekam da uđem u onu salu i da krene muzika i da krene provod koji smo čekali već 8 godina. Isto. Da vidimo haljine. Ja sam oduševljena. Ovo je ovako malo klasična elegancija. Hvala vam. Kako ti izgleda tvoje društvo večeras? Izgleda, svi su lepi. Da, lepi su svi. Vi ste baš svi onako pod emocijama. Pa da, onako. Veoma srećno sam završio osmi razred. I ono. Pamtit ću ovu generaciju po društvu i po učenju. Kako se vama čine vaše drugarice? Do juče ste bili u farmerkama, patikama. Neprepoznatljivi su, svi su našminkani i dečaci su se sredili po prvi put. Da. Tako da, svi su namirisali. Namirisali. Tako, svi su voljeli, stvarno. Hoće li ova škola ostati u vašim uspomenama? Hoće. Da. Mislim, celo detinjstvo sam ovde provela, tako da sigurno ću ostaviti neka sećanja. Jel vas plaši neka budućnost? Nešto što dolazi? Ne. Pa pripremljeni smo na sve, tako da. Ovde smo prošli sve i svašta, tako da ne plašimo se srednje škole ni ničega. Čudno se osjećam, trema je velika i ne znam, valjda će bude lepo. Sviđam se. Trema od maturske večeri ili od neke budućnosti? Od maturske večeri, ovako, spremanje, to sve. Jesu li svi drugari već onako načisto, šta će da upisuju? Većina, svi smo. Skoro svi. Kakav je tvoj izbor? Pa, gimnaziju ću pisati. Kako su očekivanja sad od srednje škole? Pa, očekujem da će biti mnogo teže nego ovde osnovne, što će biti normalno. I neće biti ovih mojih drugara, mislim, neće biti dosta ovih mojih drugara odavde, pa će mi biti malo teže da se priviknem i eto tako. Kakvi su vam bili nastavnici? Pa, pogotovo meni, bili su ono predobri, znali su da nas ono predaju lekcije, nisu bili naporni to, kao u osnovnim školama. Jel ste bili vi naporni? Pa onako. Najbolje, srećan sam što smo završili, napokon. Bilo je super, šta sad, vidjet ćemo se, bit ćemo zajedno u školi, tako, super je sve. Vidimo ovde neki tvoji drugari su baš elegantni odela. Za razliku od mene. Pa dobro, svako ima neki svoj stil. Da. Tvoj je ovakav. Pa dobro, da, svi su ko za svadbu obučeni, ja malo ne volim svadbu, šalim se, ne. Pa ništa, samo onako, prosto obukao sam se udobno, ništa sad. Umetnički. Udobno. Za ovu školu me vezuje društvo, naravno, pogotovo ovaj ovde čovjek. Znači, najbolji drug. Aha. Sedmi razred, najbolji drug. Da. A kako godine prolaze, tako se menjaju i generacije, neke nove dece koja se školuju u Posavcima. Ove godine imamo 96 maturanata koji su bili raspoređeni u 4 odeljenja. Od njih 96, 8 učenika je nosilac Vukove diplome, a 35 učenika je nosilac posebne Dositejeve diplome na osnovu rezultata koje su pokazali u ostvarenju na takmičenjima iz različitih nastavnih predmeta. Pa ako pogledam ovu generaciju, ova generacija možda bi nam bila prepoznatljiva po tome što su bili dobri i u sportu i u umetnosti. Posebno su naši učenici ostvarili rezultate u filmskoj umetnosti, likovnoj umetnosti, na likovnim konkursima su osvajali nagrade, u muzičkoj kulturi takođe velike uspehe, srpskom jeziku, stranim jezicima i u svim ostalim nastavnim predmetima postizali su rezultate na svim nivoima takmičenja. Za 56 godina koliko postoji osnovna škola Posavski Partizani opravdala je poverenje svih roditelja koji su svoju decu upisali baš u ovu školu. A da je tako, govori i to da neki novi prvaci već očekuju 1. septembar.